Proslavljene srpske odbojkašice i bivše reprezentativke Srbije Nataša Krsmanović i Tijana Malešević posetile su odbojkaške klubove Drina i Tara i prisustvovala njihovom treningu. U razgovoru sa igračicama i trenerom prenele su im svoja iskustva i predstavila im ideju o organizovanju letnjeg odbojkaškog kampa na Zlatiboru. Svoje znanje i višegodišnje iskustvo sticano u najboljim evropskim i svetskim klubovima rešile su da prenesu mlađim odbojkašicama organizovanjem kampa na Zlatiboru, koji će na jednom mestu okupiti talentovane devojčice iz cele Srbije. Iako smatraju da je deci koja dolaze iz manjih sredina mnogo teže da se probiju u sam svetski vrh, isto tako misle da su ona mnogo posvećenija i da zato upravo iz gradova u unutrašnjosti dolaze najbolje igračice i igrači. Hvala na onako divnom prijemu, jako sam lepo i pozitivno iznenađena koliko deca ima ovde u Bajnoj Bašti da treniraju. Pričali smo o tome da, s obzirom da je ovo malo mesto, relativno imaju dva dvojkaška kluba, a toliko deca u svakom, zaista je lepo videti i drago mi je zbog toga da deca prosto vole i da su tu i da treniraju. Opet s druge strane, imala sam priliku u poslednjih godina da budem tu u Zvezdi, dve godine da igram. I mogu reći da u vremenu kada sam pre 10 godina, pre nego što sam otišla u inostranstvo, i ova odbojka koja se danas igra, osetna je razlika. Mislim da je kvalitetnije bilo ranije, prosto jer mnogo mladih je bilo tu. Mnogo mladih je igralo u Srbiji do svojih 20. 23. 4. 5. i tako toga se tek odlazilo u inostranstvo. Danas se to, verujem, promenilo, da dosta mladi onako samo čekaju kada će da odu, kada će se osloboditi prilika da probaju nešto drugo, nešto bolje. Iz svog ličnog iskustva mogu da im poručim da nije to sve tako sjajno kao što izgleda, da je inostranstvo tako lepo. Treba da uživaju svemu što im nudi Srbija, sve što im nude i svoji domaći gradovi i treneri. A bit će vremena za inostranstvo, sigurno sam. Ja se uvijek vraćam na to da zaista moraš da treniraš i ok, posvećeno sam treningu kad si tu, da zaista budeš prisutan i da radiš maksimalno, da slušaš svaki savjet trenera, a opet i sa druge strane, kada izađeš sa terena, kada ideš u školu i kada živiš neki život van sale, da opet si posvećen odbojci, da razmišljaš, da možda gledaš neke videe kako da se usavršavaš, da prosto svoje vreme posvetiš tome. Tijana i ja, mi smo nedavno završile svoje profesionalne karijere, pre dve godine, Tijana pre godinu dana. I eto, rešile smo da neko naše iskustvo i neko naše znanje stečeno igranjem u inostranstvu i reprezentaciju i ovde u Srbiji, naravno, odavde smo ponikle, mi smo iz Užica, obe, tako da smo rešile da na Zlatiboru napravimo odbojkaški kamp, letnji odbojkaški kamp za devojčice i nadamo se da će to onako da zaživi i da će to biti dobar i kvalitet i da će deca lepo tu da napreduju sa nama i da neko naše znanje upotrebe kasnije kad se vrate u klubove. Iskreno, cilj nam je da to traje dugo, da to postane i tradicionalno i da onako bude to jedan od, da kažem, još jedno obeležje Zlatibora. Naši glavni savjet, ja to stalno govorim, da ne odustaju, bez obzira kakva je situacija u zemlji, kakva je liga i po manjim mestima vidim da tu obično devojčice koje odlaze na fakultet, tu se završava i devojčice i dečaci, završava se neka priča, odbojke i sve, mislim da i u Beogradu postoje klubovi, da treba nastaviti, da ne treba odustajati, možda malo bude i teže kad se pređe u novu sredinu i sve, ali ne treba to tek tako lako prepuštati, jer stvarno mislim da u odbojci i u sportu generalno ima prostora i da je to jedan onako lep život koji ne treba tek tako lako odbaciti. Pa pre svega bilo je veliko zadovoljstvo upoznati dve igračice uz koje smo mi praktično odrastale, čiju smo igru posmatrali dugi niz godina samo na televiziji. Sada kada smo ih upoznali, moram priznati da je to bio jedan onako prilično lep doživljaj i uspomena. I naravno, sada kada smo pričali s njima, uvek postoje neke cake i trikovi koji donosi iskustvo i bilo je jako zanimljivo čuti pojedine stvari od njih. Glavni savjet je rad, kao i u svakom sportu, i bez toga ne može nigde, ali naravno, iskustvo donosi neke stvari sa sobom. Ja mislim da svi kao male, sve što treniramo sad, pogotovo u prvom timu, sve moje godine što smo mi svi njih gledali kad smo bile male, da smo stalno gledali njihove utakmice i da su one i uopšte ceo tim, da su one razlog zašto smo uopšte počeli da treniramo uopšte od početka. I sada kada su one došle, mislim, one su nam od uvek bile uzor i to veoma znači nama, zato što ipak uvek smo se na njih, gledali smo na njih i stalno su nam one bile nekako uzor i onda sad nam veoma znači što su one došle. Mislim da je to veoma lepo organizovano. Uvek su kampovi, pogotovo odbojkaški, oni su uvek, da kažem,
zanimljiviji, imam što se upoznaju novi ljudi, imam što se nauči nešto novo. I naravno kad bi imala priliku da idem, naravno da bi išla. Verujem da je tako i za sve ostale djevojke iz tima.